zahvaljujući nacionalnom društvu roditelja dece obolele od raka i Pirot među 22 grada danas u Srbiji, koji pokazuju veliko srce, koji pokazuju solidarnost i humanost na delu. Pirot je ujedno i deo te svetske mreže, s obzirom da je ovo svetski dan dece obolele od raka. Prilika je da pokažemo humanost i solidarnost, da i ovom akcijom, ali i time da ćemo svakodnevno razmišljati o tome da neko ima neki zdravstveni problem, biti u stanju da u svakom trenutku nekome pomognemo. Ovo je jedan skroman doprinos i skroman način da pomognemo svoj deci obolele od raka, a posebno me raduje podatak da uz pomoć svih ovih sredstava koji se ovih dana, nedelja, meseci sakupljaju, da će biti u Niškom kliničkom centru jednog dana otvoren hemato-onkološki centar za decu. To je jako važno za svu decu Pirotskog okruga i ja vas pozivam da i u budući kad su ovakve akcije u pitanju budete uvijek tu.